pozdrav svima ljudima, ime Aleksa i dobrodošli u novu epizodu mini igara. Znači danas se nalazimo na Mineplexu i kao što vidite sam Mineplex je uređen u novogodišnjem skinu. Znači uskoro će nova godina i povodom toga Mineplex je učinio da uredi neke promjene na serveru, jeli. Tako da u te promjene spada i nova mini igra pod imenom Snow Fight. Znači danas smo ovdje baš da bi isprobali. Tako da ono što smo crveni tim ok, za početak uzet ću Sportsman Kit. Uz sva tri kite ću isprobati, igrat ćemo 3 partije, tako da bit će ekstra. Ako vam se svidi klip, ostavite komentar da želite još ove mini igre, ako ne ništa, jeli. I da, znači danas sam htio pričam o tome. Zamolio bih vas kao prvo da lajkujete Facebook stranicu, link Facebook stranice će vam biti u opisu. Iz razloga što kad odem na zimu u Srbiju, nikako drugačije nećemo moći da se dogovaramo oko klipova sem preko Facebook stranice. Tako da ako vam nije problem, lupite like za Facebook stranicu i tamo ću vas ja pitati koje biste petarde voljeli ili tako nešto standardno što se radi na Facebook stranici. Mislim da ste već shvatili šta je fora mini igre. Imate 4 ova kao polja, da kažem, kao u Micro Battle-u i skupljate ove grudve, jeli, tako što udarite rukom o pod, pokazat ću vam uskoro, samo da istošim ove moje. I da, znači nešto je, ček da probamo da ubijemo ovog lika, ok, ništa. Baš ćemo da probamo da ubijemo, jer već sam ovo pokušao s njima i bio fail record. Mislim nije bio fail record, nego se nešto nisi vidio komentari, tako da nisam htio da izbacim. Ali ok, moj ovdje već napada, vi momci, ubio sam ga, to. Znači evo ova epizoda već vidim da je krenula dobro, već sam ubio jednoga. Idemo sad na sljedeće da probamo i njih da ubijemo. Nope, ništa, ok. Ovdje ih je trojica taman. Ja kad ih je trojica ovako gađam u prazno pa pogodim koga pogodim. Ok, neko je bacio onaj potion, imate kit jedan sa potionima. Ali ok, ja još neću trošim ove svoje. Ohohoho. Gdje si pošao? Ne znam da li može se udara ovako, mislim da ne može, mislim da ne dobija damage. Ali ok. Evo ga ovdje jedan plavi, ali tu je žuti. Ne znam zašto su oni tu, ali ok, moram sam pojesti jednu supicu da ne bih umro. Supicu. Ali, dobro. Znači da, ako želite, i htio sam vas pitam, da li želite da snimamo CSGO? To je da snimam. Ako želite da snimam CSGO, ostavite komentar, meni je to najmanji problem, a CSGO je strašno dobra igrica. Tako da ono, u zadnje vreme sam se malo vratio na Counter Strike 1.6. Iako imam CSGO 1.6 nekako, opet ga igram i ekstra je sve ono, ali okej, jeli CSGO je bolji što se tiče grafike i toga, ali CS 1.6 ostaje CS 1.6. Tako da, evo sad ćemo pokušati da ubijemo ovog lika ovdje što stoji AFK, ok, mi smo ga ubili. I ovog lika ovdje što ne stoji AFK. Ili stoji, ne znam pravo da vam kažem. Ok, ja sam i njega ubio. Samo kradem killove. Ok, da li ćemo i njega da ubijemo. Gori sam nego u lolu kad kradem. Ok, ovaj lik mora da umre, jer ja mu ne smijem to. Tako je. Znači baš smo dobri danas na što ovoj mini igri. Ok, ovdje ima dosta likova koji hoće da me ubiju, koji hoće da me se reše, ali ništa. I am so sorry my friends. Ok, ovaj lik se popeo gore, mislim da nije trebao. Neću još da koristim supu. Ok, ti, ništa. Kako, u stvari ubili smo ga, ekstra. Znači stvarno nam dobro nešto ide ova mini igra. Prvi put kad sam ušao u nju, verujte mi, baš mi nije dobro išla. Dok sam skontao šta se radi, dok ovo, dok ono. I to, ali ok. Nisam koristimo ovu zadnju supu jer je ostao samo još jedan živ iz žutog tima. Ajde mi njega da rešimo. Dozimo stvar u svoje ruke, ok. On izgleda će on nas da reši kako smo krenuli. Ne, tu je moj drugar iz tima da mi pomogne. Ali okej. Da, Mičko ne snima u zadnje vreme jer ima dosta obaveza oko škole, pa eto, nije u mogućnosti da snima. Ubili smo ovoga lika i danas ih samo čistimo, nešto samo čistimo. Ok, ovaj lik mora da umre. Ok, ja sam ih dosta ishitao, sad ih vi dovršite. Sad bi trebalo da bude lako, da, jedan je ubijen i ovaj će sada bude ubijen. Samo da mene ne ubiju, to bi bilo to. Nemo koga je ubio, nisam ja, ali ok, napravili smo baš dosta killova u ovoj partiji. Znači mi smo pobedili. Da vidimo samo koliko smo killova napravili, pa ćemo da pređemo na drugu partiju. Ok, znači 6 killova i 4 asista. To bi bilo to ljudi za ovu prvu partiju. Nadam se da ste uživali u prvoj partiji. Mi se vidimo kada počne druga. Pozdrav svima. I ljudi, imamo se u drugoj partiji, znači ovdje mi
Spavnuo sam Minecraft da bih ušao u njega, ali okej, nisam uspio. Sad smo zeleni tim i mapa je ekstra i uzeli smo drugi kit koji se zove Tactician, tako nešto. I da, kao što vidite ovo Ice Wall u inventaru, to je da stvorim zid od leda kada god mi zatreba, tako da ono stvarno je okej kit i nemamo problema, ja neću da točim u protivnički tim, to samo može da izazove smrt. Pa zaobiđi me jedna. Svaka moguća grudva mislim da me pogodila. Okej, ja volim ovako AFK likove. Baš volim AFK likove. Ali ne volim likove koji mene samo targetuju. Dobro je, ubili smo jednoga. Idemo dalje. Okej, ovaj plavi pokušava da ubije našeg teammatea. Ali vidjet ćemo šta mi tu možemo uraditi. Možemo da ga ubijemo možda. Okej, ja sam jako low. I ne znam kome gađa. Ali sve 3 supe sam pojeo bez razmišljanja. I ne dobijem samo ovoga lika ovdje. Tako, okej, ništa od ubitka sam htio da kažem, ništa od ubistva. Ali možemo da pređemo na ove ovdje. Ja samo vjerujem da ubijem likove jer onako ne vidim drugu svrhu ovoga da se štekate i otvorit ćemo zid. Dalje nećeš moći. Ne. Ovdje su me prošli put ubili na ovoj mapi, nesrećna mapa, pa to ti je. Ali okej, mob daj, ostavi se mene čoče. Sad samo jednom, 2 put, 3 put da me pogodi neko i to je to. Okej, nismo uspjeli da pogodimo ovog lika preko zida. Ali okej. Nadam se da se sviđa ova mini igra. Jer trudim se da što bolje bude komentari. Ali baš mi ne ide. Jer ja toko mini igara nešto nemam neki prejak komentari. Ali okej, šta je ovo? A da, onaj chest što se stvara. To je pre bio pumpkin. Ali nisam znao da su, ja sam mislio da je to samo za Halloween. To su izgleda ostavili za stalno. Okej, ekstra. Nisam znao za to, ali okej, možda otvorimo, ubio sam lika. Možda otvorimo baš jedan ancient chest u ovoj partiji. Ako bude bilo potrebe, ovaj lik ovdje nekako, nije ovaj led. Mislim da ovo ime plave boje. Okej. Ubi ga, ništa. Ja svoje 3 supe iskoristio, ali ovaj lik ovdje nešto laguje, meni laguje i frame dropuje, šta je ovo? Dobro, ubili smo ga. Idemo dalje. Imamo jako malo health i ne regenerišemo se, regenerišemo se, ali veoma sporo. What the fuck, kako si ti gore popeo? Aha, ček. Možda ovako nekako. Da, stvarno dobra fora. Ekstra taktika, sad koristimo stalno ovu taktiku. Znači, samo uzmete taj zid i postavite ga. I na konju ste bukvalno. Okej, naših je ostalo 5, žutih 5. Ohoho, free kill, da li je ovo free kill? A de nije. Okej. Dođi. Ne možete da udarite toliko ovako, tako da okej. Ubili smo i njega i ovaj crveni gore nam je ostao. Ali ja ću sad da se popnem do njega, samo tražim drvo dovoljno veliko da bih mogao da skočim tamo. Koje je to drvo? Ajmo da ubijemo ove žute u stvari. Regenerišite se na full health. Izgleda ako dobijete nekog dobijete full health, što je jako dobro. Bar ja tako mislim, ne znam, nisam upućen. To, samo mene. Odmakni se od mene. Mrzim kad me ovako neko spamuje. To mi je baš ono žešće sranje. Ali okej, ovaj lik je mrtav. Okej, ali tu ima još likova koji hoće da osvete njegovu smrt. Ali okej, ja ću pokušati da ih ubijem, ali ne garantujem. Da, baš ne garantujem. Okej, htio sam postaviti zid da se okrenem, ali okej. To je bilo to ljudi za evo ovu drugu partiju, mi se vidimo kada počne treća. Pozdrav! I ljudi, evo nas u trećoj partiji, nalazimo se na pahulji nedaleko od spona. Potrudio se da dođemo ovdje s ender perlama, nije bilo lako, ali okej, uzeli smo onaj kit kao medic, koliko ja znam da se zove. Da, on vam pomaže da se healujete, kao što vidite imate potion. I na svakih 16 sekundi dobijate jedan potion, maksimalno možete imati jedan u inventaru. Tako da to, ako hoćete budete tank, ono baš neki tank, uzmite taj kit jer imate 3 supice i još ovaj regen i ovaj lik će sad da umre. Nego će da umre. I on ima taj kit, ništa. Ok, dosta healthy, vratio sa ovim. I bacit ću evo ja na sebe to. Jer izgleda nisam na sebe bacio, noob. Da, nisam na sebe bacio. GG. Tak gledaj. Znači, Rambo Amadeus. Idemo, ja sam bacio ga da go ne dodaje toliko puno srca baš, ali ok, sasvim dovoljno da se vratite recimo iz neke neizlazne pozicije. Ok, znači jedva čekam da krenem za Srbiju
ima da se nakupujemo petardi. Sad, da li će to vam biti zanimljivo da gledate, jer možda neće biti takav zvuk, nećete čuti to tako kao ja, ali, vjerujem da će vam biti zanimljivo. Tako da, okej, i već smo na 107 subscribera, tako da, hvala vam na tome, znači dosta brzo raste kanal. To mi se jako sviđa, mislim kome se to ne bi sviđalo, ali okej. I da, ajde mi da se prebacimo na treću partiju, ovdje si neko šteka kako vidim. Nope, da, štekao se. Gdje si pošao kada s armu nisi probao? Sad ćemo baš njega da ubijemo jer nešto me zapao za oči, štekao se. Vakni se da uzmem snijega. Snjegović. Tako kažu Hrvati, jeli? Da, ako niste znali, ja sam iz Crne Gore, ako možda vjerojatno i čujete po nekom naglasku, ali rođen sam u Srbiji, tako da imam i neki srpski naglasak, jeli? Može se reći što da ne. Okej. Ne mogu da verujem. Ne mogu da ga ubijem, pa ne mogu. Ajde da te ubijem, pusti me da te ubijem. Ne može, pa to ti je. Okej, ja moram baciti potion. Idemo da ubijemo ovoga ovamo. Okej, gdje je onaj lik? Evo ga tu. Da li je sam? Ako je sam, bit će lakše. Neće biti lakše. Okej, dobro što imam ovaj kit, stvarno koristan kit. Pomozi, evo ajde da mi pomogne sad, ne, nisam vidio leđa. I to možemo reći rest in peace, my little friend. Ništa potion. I dođi vamo sad, maleni. Tako. Vidim da dosta igrača zafriza, malo speed hackam. Ne znači, ljudi, to je bilo to za epizodu, ako vam se svidjela, lupite like, šerujte i subscribe-ujte se na kanal ako niste. Znači, lajkujte Facebook stranicu i komentarišite kako ćete još ovoga. To je bilo to za ovaj klip, hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem. Pozdrav! Možda mogu da ga ubijem, sve zavisi, idemo.